Da imam Oskar u Srbiji, moram da prođem casting. Da prođem casting, moram da govorim padeži. To je kao srpski jezik, osim što je komplikovanije. Nisam razumio vaše padeže. Prvi. Nominativ. Ok. Genitiv. Manje više ok. Dativ. Idem ka lepoj devojci. Ok. Idem ka ružnoj babi. Nije ok. Idem ka Oskaru. Ok. Idem ka birovu za zapošljavanje. Nije ok. Ne. Akuzativ. Why do you accuse? Zašto optužujete? Vokativ. To je brat. Samo brat. Kad vidiš prijatelji, kažeš brate! Kad vidiš tvoja devojka, kaže brate! Iako si stara žena, vi koristite sine. Onda, sine, za mene to je ok. Ali vi koristite sine za čerka, za devojka, svi su sine. Instrumental. Ali ne sviram ništa. Onda ne treba mi. Lokativ. Pa to je lako. Za lokativ koristim Google Maps. Ili Plan Plus. Ali kad nemam Google Maps i Plan Plus, kad nemam internet, ja kažem samo stižem. Stižem za 2 minuta. I čak i kad stim 35 minuta, kažem 2 minuta. Akademijski 15 minuta. Ivona! Znam. Brate! Evo me. Vidite, vokativ ona. Ivona je diplomirala glumu, znači birovu za zapošljavanje. I znači ona zna padeži. Tako je. Ivona, možeš li da mi objasniš padeži? Vidi ovako, lako ti je. Ja sam sa juga Srbije, znači tamo nemamo padeže. Ja sam iz Niš. Tamo se kaže da ideš u Niš. Odakle si? Iz Niš. Gdje su najbolji ljudi? U Niš. Razumeš? Niš. 18.000. Brate, sad će viš. To je poznata pesma u Niš. Može samo u Niš. Onda sad razumem sve. Hoćeš da se preseliš u Niš? Ima Oskara u Niš? Nema, brate. Onda ništa. Zahvaljujući Ivoni. Ivoni? Znam padeži. Padeže. Znam. Pratite nas, naša oskarovska serija koja se zove Francuz, koja će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, puno ljubavi u vašim kućama. Budite dobro.